Deco, samo nešto da vam kažem. Vi sad meni govorite stalno Ljiljo smaraš nas, Kevo smaraš nas, Ljiljo otkači se Ljiljo, ali vi ćete kad Ljilja ne bude bilo, tražit ćete me, lampom ćete me tražiti po groblju. Znači moraš da znaš kakve muškarce moraš da izbegavaš u životu. I ti, sine. Znači ti moraš isto, sine, da znaš kakve žene treba da izbegavaš u životu. Prvo s njom da porazgovaram. Izbegavaj zavisnike, izbegavaj problematične momke. Znaš kad kaže on je bad guy. Obično ti problematični to su klošari bez dinara. Takve. Lažovčine moraš da izbegavaš. Ovih što previše pričaju, dobra si, lepa si, isto izbegavaj. To ti se umiljava, hoće da iskoristi. Izbegavaj ove klošare što nemaju pare, izbegavaj ove matore sa puno para. Taj hoće isto samo da se hvali tobom. Znači, to izbegavaj. Izbegavaj ove što nisu završili visoke škole. Samo moraš da paziš i ovi koji imaju škole, fakultete, to, tu isto ima dosta kretena. Znači, moraš da gledaš da nije neka snopčina. Ali nemoj sa oženjenim, nemoj sa kriminalcima, nemoj sa... Znači, moraš da razmišljaš s kim ćeš da budeš. Nemoj da budeš ničiji trofej, nemoj da budeš... A ti, sine, majka te moli, nemoj da budeš sa devojkama koje hoće da ti iskoriste samo za pare. Ne smeš im odmah govoriti da imaš pare. Prvo reci da živiš s majkom, i da nemaš pare. Ali lažljivu, nemoj da nađeš lažljivicu ili ovu što flertuje sa svima ili kad kaže glavna riba u razredu, glavna riba u školi, to odmah znaš šta znači glavna riba. Svi su je imali. Glavna u zgradi, glavna u kraju. Pa zna se šta je glavna u kraju. Nemoj s takvom, nemoj s ovim opasnicama što hvataju na bebu. Toga moraš da se čuvaš. Pa pazi sa ovih što mrze druge žene, sine, to isto ne valja. Ima tih što ne vole, sve su im žene suparnice. Ako ti brani da se družiš s drugarima, beži. I naravno, deco, ako vas pitaju na prvom dejtu da se venčate, ni slučajno.